Ubili su me zbog parkinga. Da, zbog jednog jebenog mesta za kola. Zovem se Andrija Kovačević i ovo je priča o mom posljednjem danu. Sve je počelo kao običan dan u Budvi. Posvađao sam se sa Markom oko parkinga. Misliš, obična rasprava, ništa što ne može da se reši. Ali, tog 8. oktobra 2024. godine, Marko nije mislio da pusti stvari da prođu. U njemu je nešto puklo. Pratio me, čekao priliku da me nađe. Ceo dan je tražio mene, moju krv, našao me je u popodnevnim satima. Prišao mi je, lice mu je bilo iskrivljeno od besa. Pre nego što sam stigao da shvatim šta se dešava, izvadio je nož. Sekunde su bile dovoljne. Osetio sam oštricu kako mi para kožu, krv je odmah počela da se sliva niz telo. Pokušao sam da se zadržim na nogama, ali tlo je bilo hladno i tvrdo kad sam pao. Na putu do bolnice